Dok javnost polemiše treba li ispustiti izborni cenzus ili ne, grupa demokrata koji nisu saglasni da Demokratska stranka ostane u Savezu za Srbiju i bojkotuje izbore, traži alternativu za učešće na tim izborima, navode mediji. Pojedini funkcioneri DS-a, među kojima su i poslanici, ne samo što se ne slažu sa brojnim potezima i politikom Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Boška Obradovića, već su, kako se navodi, sigurni da bi neučestvovanjem na izborima Demokratska stranka otišla u političku istoriju. Mediji iz krugova bliskih demokratama navode da za sada nije pronađen model kako bi nastupili, odnosno da li bi istupili iz DS-a jer su za tu stranku emotivno vezani, pa ne bi, kako kažu, da vraćaju člansku kartu. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Gledate Fokus. Večeras razgovaram sa jednim od najistaknutijih članova Demokratske stranke, narodnim poslanikom Radoslavom Milojičićem Kenom. Gospodine Milojičiću, dobroveče i vama. Dobroveče. Pre nego što porazgovaramo o vašem viđenju uloge Demokratske stranke kao članice Saveza za Srbiju i potencijalnog učešća na predstojećim izborima, interesuje me kako gledate na mogućnost smanjenja izbornog cenzusa. Dakle, da li smatrate da bi pod aktualnim okolnostima u Srbiji smanjenje izbornog cenzusa sa 5% na 3% bila pozitivna odluka? Mislim da je to pre svega još jedna vest Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke kako bi se i građani Srbije i opozicija bavili time, a ne činjenicom da je Beograd najzagađeniji grad na svetu, dok ministar Trivan i ministar Antić ne mogu da daju ni jednu jedinu izjavu o toj veoma važnoj temi u poslednjih mesec dana. Mislim da je to pre svega pitanje za vladajuću koaliciju. Siguran sam da Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka ne rade ništa kako bi pomogli pre svega Demokratskoj stranci i opoziciji u cjelini. Mislim da je to, da se to pre svega neće desiti i mislim da je to spuštanje cenzusa da kako bi Karić, Rasim Ljajić, Srpski pokret obnove i ostali sateliti Srpske napredne stranke mogli da uđu u parlament i čine opoziciju Aleksandru Vučiću u dogovoru sa njim. Dobro, ali ukoliko do toga dođe, dakle nisu tu samo stranke koje su spomenuli, ima tu i stranaka koje možda neće preći cenzus ili možda ne bi prešla cenzus od 5%, a 3% bi. Dakle, ajde da ne licitiramo sada imenima, ali ima tu LDP-a, ima tu Lige socijaldemokrata Vojvodine, ima tu neki stranaka, stranka Moderne Srbije, možda Šapićeva stranka i tako dalje. Ja poštujem one ljude koji vide da Aleksandar Vučić Srbiju vodi u pogrešnom pravcu, ali takođe ne misle ni da Savez za Srbiju radi svoj posao opozicione partije i opozicione grupacije na dobar način i traže neki treći put. I ja nemam nameru da te ljude nazivam izdajnicima, jer znam da to nisu izdajnicima opozicije. Ne nameravam da te ljude nazivam plaćenicima Aleksandra Vučića, jer oni to svakako nisu i svakako mi je bliže dosta tih ljudi koje ste vi nabrojali od Boška Obradovića i njegove politike. Ja se bavim politikom i mene interesuje plan i program svake političke partije i svakako mi je mnogo bliži program pomenutih političkih partija i Stranke Moderne Srbije i ostalih nego program Boška Obradovića koji na prvoj strani kaže da ako Dveri preuzmu vlast u Srbiji, prva stvar koju će uraditi da će prekinuti pregovore sa Evropskom unijom i da Srbija treba svoj politički prosperitet da traži u saradnji sa Evroazijskom unijom. To nije put Srbije, to nije ono za što se zalagao Zoran Đinđić i Dragoljub Mićunović kada su osnovali Demokratsku stranku i ja na to nikada neću pristati, na to ne može niko da me natera. Ali se zalaže Zoran Lutovac, mislim, zalaže ili ne, očigledno odgovaramo učešće u Savezu za Srbiju. Govorit ćemo o tome nešto kasnije. Hoću samo da razjasnimo još jednom ovu temu. Dakle, spomenuli ste stranku Moderne Srbije, ali ta stranka možda neće ući, neće imati mogućnost da uđe u parlament ako cenzus ne bude spušten na 3%. Dakle, sa 150.000 na 90.000 glasova, kome bi to uopšte u ovom trenutku smetalo u Srbiji, izuzev strankama koje na izbore uopšte neće? Ja sam protiv spuštanja izbornog cenzusa, odmah da se razumemo. Zbog čega? Čak bih za koalicije povećao izbornice. Pa zato što u Srbiji imate 100 stranaka. I svako želi da bude predsednik, i svako želi da bude lider, i svako želi da vodi svoju stranku. Makar ona imala 0,7%, kao stranka Borka Stefanovića, koji izašao iz Demokratske stranke mesec dana pred izbore i napravio svoju stranku i osvojio 0,7%. Ja mislim da treba pre svega da se bavimo politikom i da gledamo politički program, političke organizacije. I ja sam se zbog toga 2002. godine sa 18 godina učlanio u stranku Zorana Đinđića, a ne u stranku Vojislava Šešelja. A da li je ta stranka Zorana Đinđića, ajmo, kad ste već to spomenuli, ovo što je sada? I zašto ste još uvek u toj stranci ukoliko ta stranka nije ono što je bila za vreme Zorana Đinđića? Znate kako, i Real Madrid dobije lošeg trenera i napravi greške i bude peti na tabeli.
ali promeni trenera i opet je to Real Madrid. Demokratska stranka je Demokratska stranka. Ja sam sa 16 godina lepio plakate za tu stranku i ponosan sam na to 2000. godine. Od dana kada sam napunio 18 godina 2002. sam član Demokratske stranke. Moju člansku kartu je potpisao Zoran Đinđić i ponosan sam na to. I od svojih 36 godina ja sam polovinu svog života u Demokratskoj stranci, 18 godina, i borit ću se u okvirima Demokratske stranke. Ne kažem da Demokratska stranka radi ono što bi trebalo i to je svima jasno, ja nemam dlaku na jeziku, kao što uvek govorim šta mislim i prema vladajućem režimu. Da, po tome ste poznati, ali zašto? Evo, zašto je vaš lični stav da treba izaći na izbore, odnosno da izbore ne treba bojkotovati? Pre svega, radi se u jednom veoma opasnom trenutku po građane Srbije. Bez obzira da li neko voli Demokratsku stranku ili ne voli Demokratsku stranku. Demokratska stranka je već 30 godina brana jednoumlju, brana bahatom ponašanju, brana autoritarnom režimu. Demokratska stranka se zalaže za slobodu medija, slobodu govora i Demokratska stranka mora da bude ili vodeća u opoziciji ili vodeća stranka u vlasti. Nije bitno koliko ćemo procenata imati, ali Demokratska stranka treba da pokazuje put. To je evropski put kojim Srbija treba da ide. I nestajanje Demokratske stranke će izgubiti i građani Srbije i članovi Demokratske stranke, izgubit će i Srbija u celini. Ja sam siguran da svaki dobronameran građanin to zna. Demokratska stranka će izgubiti i u organizacionom, i u finansijskom, i u političkom smislu ako bude bojkotovala izbore. Moje prvo pitanje za sve one koji rukovode Savezom za Srbiju. Pre 5 meseci smo proglasili bojkot. Navedite mi jednu jedinu akciju koju je sproveo Savez za Srbiju, a da znaju svi građani Srbije, za 5 meseci. Mi 5 meseci nismo radili ništa. Mi danas ne radimo ništa. Mi nećemo do izbora raditi ništa. Sedećemo u kući i reći ćemo bojkot. Šta ćemo ako Aleksandar Vučić bude u parlamentu uveo Mišu Vacića, Vojislava Šešelja i onda on bude... Ne može Aleksandar Vučić da ih uvede, mogu građani Srbije. Može da im pomogne. Građani koji će izaći na izbore. Može da im pomogne, može da im pomognite. Kako je to i vi znate i ja znam. Stvorit će se privid da je Aleksandar Vučić jedini zastupnik evropske alternative u Srbiji i evropske ideje. To nije dobro. Ne može Demokratska stranka da izgubi i ne sme da izgubi taj primat. Njemu će opozicija biti Šešelj, Miša Vacić i ostali teletabisi koji će on uvesti u parlament. Izvinite, onda će Evropska unija reći, čekajte, pa ovi pale parlament, pale skupštinu, tuku se međusobno. Pa Aleksandar Vučić je ta normalnost. Ali šta vi radite da do toga ne dođe? Dakle, ja se borim u okvirima Demokratske stranke da Demokratska stranka izađe na jedne fair, poštene izbore unutar Demokratske partije. Ja da sam predsednik Demokratske stranke, kome je ceo poslanički klub nezadovoljan, kome je ceo gradski odbor Beograd nezadovoljan, gde preko 80 odbora traži ujedinjenje. Ja bih raspisao skupštinu Demokratske stranke da vidimo šta članovi Demokratske stranke žele. Da li članovi Demokratske stranke žele ujedinjenu veliku Demokratsku stranku sa novim ljudima koji bi dali novi zamajac na političkoj sceni, ili članovi Demokratske stranke žele ovako. Ovo prosto nije fair. Pa vi imate pola Demokratske stranke koja se sprema da kroz grupe građana izađe na izbore. Ja to nikada neću uraditi. Ja sam na svakom organu... Govorite o lokalnim izborima. Tako je. Ja sam na svakom organu stranke rekao što mislim. Javno kažem što mislim, jer mislim da je to postulat na kom je osnovana Demokratska stranka. Poštovanje različitosti, da se čuje suprotno mišljenje. Vodio sam izvršni odbor Demokratske stranke godinu i po dana. Naravno da snosim odgovornost, iako nisam iz Beograda, kao i celo rukovodstvo za loš rezultat u Beogradu od 2,5%. Ali snosim odgovornost i za 30% u Sevojnu, i za 13% u Kostolcu, i za 10% u Smederevskoj Palanci, i za 25% u Negotinu. To su rezultati koje je stvarila sama Demokratska stranka. Da, ali to niko ne spominje u ovom trenutku? Pa spominjem ja. Ne spominje niko zato što postoji interes Aleksandra Vučića da se ugasi Demokratska stranka. Kako bi on bio glavni zastupnik evropske ideje u Srbiji? I postoji interes ljudi u opoziciji, pre svega Dragana Đilasa, da se ugasi Demokratska stranka. Zašto? Kako bi on osnovao i mogao na krilima i na leđima Demokratske stranke da osnuje svoju partiju. Ja nemam problem kada je pa nešto dobro. Pa zar je već nije osnovao? Pa nije osnovao. On je kupio svoju stranku od gospodina, ne znam tačno kako se zove, ili su se dogovorili i je uzeo stranku. Uzeo je stranku koja postoji. Nije osnovao. Pa ne možete u Srbiji da osnujete stranku. Ko je osnovao stranku? Niko. Nije moguće da osnujete stranku. U Srbiji, nažalost, postoje tri ozbiljne infrastrukturno-političke stranke. Prva je Demokratska stranka, druga je SPS i treća su, nažalost, radikali, koji 30 godina odolevaju zubu vremena. Da li će Srpska napredna stranka... Ne, mislim na Srpsku radikalnu stranku. Srpska napredna stranka je pokret, kao što je bio DSS. Kada su bili na vlasti, bili su jaki, moćni i tako dalje, sada su se malte ne ugasili.
pritom ne mislim ništa loše o gospodinu Jovanoviću koji se trudi da tu stranku povrati. Srpska napredna stranka će se ugasiti prvog dana kad iz nje ode Aleksandar Vučić ili kada više ne bude na vlasti. Postoje tri ozbiljne političke organizacije koje sam nabrojao infrastrukturno. I onda meni kažu, pa Demokratska stranka je četvrta po snazi u Savezu za Srbiju. Ne, Demokratska stranka je prva po snazi u Savezu za Srbiju. Po čemu? Evo, po čemu prva po snazi ako ne odlučuje ni o čemu? Dakle, Zoran Lutovac u tom Savezu za Srbiju očigledno ili ne odlučuje ni o čemu, pa se povinuje nekim odlukama koje neki drugi ljudi donose, ili je zaista promenio kurs Demokratske stranke u pravcu u kojem Demokratska stranka nikada nije. Znate kako, kurs Demokratske stranke nije uspio da promene niko, pa neće uspjeti ga promene ni Zoran Lutovac. To što neko nema političkog znanja ili kapaciteta da ideje Demokratske stranke progura u Savez za Srbiju, da Demokratska stranka bude lider Saveza za Srbiju, to je meni zaista žao i zbog toga se ja najviše i bunim, ali kako da vam kažem, Demokratska stranka je jedina politička organizacija koja ima odbornike u 102 opštine i 102 grada u Srbiji. Demokratska stranka je jedina organizacija koja ima 160 aktivnih opštinskih odbora. Iako su nam raspustili 60 opštinskih odbora, postoji Demokratska stranka u 160 opštinskih opštinih gradova. Demokratska stranka je jedina koja ima 15 poslanika u Skupštini Republike Srbije. Demokratska stranka je jedina koja ima 30-godišnje... Ima ili imala? Ima. Ima? Ima. 15 poslanika. Iako ne učestvuju u radu Skupštine? Ne učestvujemo zato što je odluka stranke bila da se bojkotuje. Ja mislim da bi uz protest... Pa da li, kada građanima kažete Demokratska stranka ima toliko i toliko poslanika u Skupštini Srbije, ja vas pitam, ali da li ti građani vide neki doprinos tih poslanika s obzirom na to da oni ne učestvuju u Skupštini? Dakle, ono za što se zalaže Demokratska stranka, građani koji su glasali za te poslanike ne mogu da čuju u Skupštini. Samo da vam kažem da sam ja na organima stranke glasao protiv odluke da izađemo iz parlamenta i mislim da bi jako svrsishodnije bilo da je Demokratska stranka ostala u parlamentu, da govorimo o Jovanjici, da govorimo o Jutki, da govorimo o Krušiku, da govorimo da je Srpska napredna stranka zadužila Srbiju za 10 milijardi evra. Vi svakog trenutka imate 300-400 hiljada ljudi koji gleda direktan prenos, gde čuje da je Jutka pokušao da siluje i obljubi svoju saradnicu. Gde čujete da je Aleksandar Obradović u zatvoru samo zato što je ukazao na kriminal Srpske napredne stranke. I to godinu dana ne postoji. I to odgovara dvojici ljudi. To odgovara Aleksandru Vučiću, da se ne čuje da su oni kriminalna organizacija, a ne Srpska napredna stranka. I to odgovara Draganu Đilasu, koji je 16 poslanika Srpske demokratske stranke sklonio i sada Savezom za Srbiju rukovodi on. Ja nemam ništa protiv toga. Ja bih voleo da Savez za Srbiju ima 30%, ali imam protiv toga da je na predsjedničkim izborima pre samo dve godine, 2017. godine, opozicija osvojila 33%. Da danas pojavljivanjem Saveza za Srbiju ta ista opozicija ima 7%. Ja molim nekog da mi objasni šta je tu dobro. Šta je tu dobro? Demokratska stranka je sa Sašom Jankovićem na gradskim izborima u Beogradu osvojila 25%. 25%. Demokratska stranka i Saša Janković na predsjedničkim izborima su imali 25% u Beogradu. Onda se osnovao Savez za Srbiju sa sve ostalim satelitima. Zašto niste nastavili na krilima tog rezultata? Imali su 16%. I Demokratska stranka 2,5%, to je 18,5%. Dakle, sada Demokratska stranka ima negde oko 2%, kako se govori u nekim istraživanjima. Pa kako je moguće da je došlo do toga? Kako je moguće da ste vi u stranci dozvolili da stranka spadne na takav nivo da vam se govori da je četvrta po snazi u Savezu za Srbiju? Znate kako, to je pitanje. Iza Dveri, iza novoosnovanih stranaka koje nisu postojale na političkoj sceni Srbije. Pa to nije tačno. Ja sam izneo da Demokratska stranka jedina u Savezu za Srbiju ima odbornike u 102 opštine gradova, da je Demokratska stranka jedina ima 160 aktivnih opštinskih odbora. Ali ja vam opet kažem, to građani Srbije, to su činjenice i vi ste u pravu. Ali građani Srbije to tako ne vide. Građani Srbije ne vide. Građani Srbije vide da je Zoran Lutovac, da je Demokratska stranka poslušnih nekih ljudi koji upravljaju Savezom za Srbiju. Ili, opet kažem, je promenila kurs. Vi tvrdite da nije i da neće, da ne može Zoran Lutovac kao što niko nije mogao pre toga. Dakle, Demokratska stranka je poslušnih nekih ljudi. To je vaš stav. To je stav građana Srbije koji gledaju sa strane. Tako je, ja sam i na TV Prvoj, ili kako se kaže, Prvoj srpskoj televiziji, imao tu debatu i sa gospodinom Panovićem, koji isto rekao da je njegov utisak da je Demokratska stranka četvrta po snazi. Ja vam kažem da po svim parametrima političkim to nije tačno. To što neko nema kapacitet i nema harizmu i nema autoritet da iznese snagu Demokratske stranke, meni je to zaista žao. Znate kako, ja sam se bavio fudbalom, da li bih mogao sada da igram u Real Madridu? Naravno da ne. Pa ako me neko plati da igram u Real Madridu, ja ću probati.
znate kako, ali neću uspjeti. Zato ja želim da se Demokratska stranka vrati na stari put, želim da Demokratska stranka održi jednu skupštinu, to je valjda praznik demokratije. To žele građani Srbije, ajmo, dakle, rekli smo, ajmo konkretno, evo, spomenuli ste skupštinu, znači građani Srbije, to je de facto činjenica, žele da Demokratska stranka bude ono što je bila, da bude, a bila je, dakle, postulat, nosilac demokratskih promjena u Srbiji. I bit će opet. Na koji način? I bit će opet. Na koji način? Zato što ćemo se unutra stranke izboriti da se Demokratska stranka vrati na svoj program, da se Demokratska stranka vrati na svoj put i bez zameranja bilo kome. Ali kako da vam kažem, ja ne mogu da budem u istoj... Kako mislite bez zameranja bilo kome? Samo da završim. Ja ne mogu da budem u istoj političkoj organizaciji sa Mlađanom Đorđevićem koji želi da Srbija bude ruska gubernija i sa Boškom Obradovićem. I evo vi ste glasač, ili ja sam glasač. Izađemo na izbore i Boško Obradović kaže Demokratska stranka će prekinuti razgovore sa Evropom, a Demokratska stranka kaže pa mi ćemo ući u Evropsku uniju. Onda glasač kaže, izvinite, za koga? Pa ne mogu ja da budem i za Zvezdu i za Partizan. Zato predlažem dve kolone. Prva kolona gde bi nosilac bila Demokratska stranka, gde bi bio SDS Borisa Tadića, Nova stranka Zorana Živkovića, Zajedno za Srbiju i sve stranka Moderne Srbije, sve stranke koje su istog opredeljenja političko kao Demokratska stranka. A drugo krilo koje je takođe protiv Vučića i tu nemam dilemu gde bi bili Vuk Jeremić, Dveri, Mlađa Đorđević i celokupna ta, ajde da kažem, desničarska politička organizacija i političke grupacije. I na koji način ćete se... To nije nikakav problem. Na koji način ćete se unutar stranke izboriti za to? Konkretno sve, dakle... Ne mogu sada da vam kažem na koji način ću se boriti unutar Demokratske stranke. Ne vi, nego istaknuti članovi stranke. Evo ja ću reći, dakle, na vašem mestu je sedeo Balša Božović. Tu je bila Nataša Vučković. Istaknuti članovi stranke na čelu sa, ajde tako mogu da kažem možda, Dragoljubom Mićinovićem su upravo za ovo... Zašto vi govorite? Dakle, to su ljudi koji imaju enormno političko iskustvo i znanje. Zašto ste, gospodine Milojičiću, zajedno sa svojim saborcima inertni kada je u pitanju borba za budućnost stranke? Pa znate kako, sve možete da mi kažete, ali da sam inertan, to ne. Pogotovo ako se neko bori za interese Demokratske stranke i da Demokratska stranka se vrati na pravi put, to su i ljudi koje ste vi pomenuli, koje ja izuzetno cenim i poštujem, takođe i moja malenkost. Dragan Šutanovac, izvinjam se ako sam nekog zaboravio, dakle svi su sedeli tu, svi su govorili istu priču. Ima puno ljudi koji vide da Demokratska stranka ide u pogrešnom pravcu. I ja vam kažem, da je moj otac predsednik Demokratske stranke, ja bih isto ovako govorio, ja bih isto borio zato što je Demokratska stranka veća od svih nas. Ja ne znam da li ljudi shvataju da je jedan čovek dao život za Demokratsku stranku i za Demokratsku Srbiju. I emotivan sam kad pričam o tome. Prosto. Da, emotivni ste kad govorite o Zoranu Đinđiću. Vidim, imate podršku gospodine Milojičiću i omladine, koja je uvek bila važan faktor u Demokratskoj stranci. Dakle, da li je ovo sada u ovom trenutku pravo vreme da se nešto promeni u DS-u? Znate kako, gde god sam govorio na skupu i omladine... I da li, izvinjavam se samo, da li je moguće uopšte to u ovom trenutku raditi? Naravno da je moguće. Mislim da je omladina najbolji deo Demokratske stranke. I omladina je svojim akcijama pokazala šta znači Demokratska stranka. Da Demokratska stranka i u Demokratskoj stranci niko ne pristaje na jednoumlje, niko ne pristaje na disciplinovanje, niko ne pristaje na diktaturu, iako neko to pokušava da nam spočita. Posle mog govora na glavnom odboru, još u junu mesecu, je raspušten odbor u Smederevskoj Palanci, čiji sam ja član, iako nisam bio ni predsednik. Posle govora nekoliko istaknutih ljudi iz Beograda je raspušten odbor u Beogradu. Gradski odbor Beograda. Ne znamo ko je predsednik, ne znamo da li je poverenik, da li nije. Ali to su sve jako važne stvari za Srbiju. Ali je za Srbiju izuzetno važno da pitamo ministra Trivana i Antića šta će uraditi povodom zagađenja. Mi imamo danas situaciju da je Beograd najzagađeniji grad na svetu. I ne možemo da ne govorimo o tome. Mi imamo danas situaciju... Gde, na ulici ili u Skupštini? I u Skupštini i na ulici. Greške što o tome ne govorimo u Skupštini. Ja sam to rekao 100 puta. Mi bi danas imali 16 poslanika Demokratske stranke koji bi ceo dan govorili o tome. I tražili i od gospodina Trivana i od Antića da dođu u Skupštinu i da nam odgovore na ta pitanja. Mi imamo situaciju gde je čovek, lokalni moćnik Srpske napredne stranke, upalio kuću novinaru zato što mu se nije sviđalo kako on radi. Dobar, ali uhapšen. Na šta to liči? Jeste. Šta se dešava sa direktorom železnice koji je član Srpske napredne stranke? Direktor železnice koji je član Srpske napredne stranke i optužio ministarku Mihajlović da je njoj dao mito. Šta se dešava? Da li je to brakorazvodna parnica u Srpskoj naprednoj stranci?
da li se bira kalif umjesto kalifa, ko će zauzeti mesto Aleksandra Vučića, pa sada mi na ulicama Srbije treba da očekujemo rat ili će tužilaštvo da pozove ministarku Mihajlović. Izvinite, vi ste mene optužili da ste mi dali 10.000 evra. Ja garantujem da bih za pola sata bio u policiji. Ali neki mediji nisu ni objavili tu vest. Što je još katastrofa. Opet se spočitava. Dobro, ajmo da se vratimo na demokratsku stranku. Znači, želim da vas pitam, da li mislite da ste dužni građanima Srbije? Da se pre svega izborite da demokratska stranka opstane na političkom nebu Srbije, da je uz dužno poštovanje svima ne ugase neke novonastale stranke, neki pokreti ili možda neki pojedinci kojima to odgovara? Slušajte, ja nisam vidovit i ne znam šta će se desiti u budućnosti, ali vam kažem da sam ja poslednji koji će otići iz demokratske stranke i da ću se boriti da demokratska stranka ponovo bude ono što je bila, da se vrati na stari put, da se demokratska stranka bavi politikom. Ljudi, mi se bavimo politikom. I ne možemo da se bavimo nekim sitnim interesima jer građani to ne prepoznaju. Možemo. Savez za Srbiju je startovao s 18%. S 18%. Savez za Srbiju sad ima 7%. Na predsjedničkim izborima, kao što sam rekao, je čitava opozicija imala 32 ili 33%, sada čitava opozicija ima 10%. Nešto ne valja. Građani Srbije ne vide u Savezu za Srbiju promene. Građani Srbije koji teško žive, građani Srbije jedva danas sastavljaju kraj sa krajem. Niko ko nije član Srpske napredne stranke nema dovoljno novca u novčaniku, dovoljno goriva u rezervoaru i dovoljno hrane u frižideru. I ti ljudi ne prilaze Savezu za Srbiju, a izuzetno teško žive. U poljoprivredi su subvencije bile 14.000 dinara po hektaru. Sada su subvencije za poljoprivredu 4.000 po hektaru. 82% pripadnika Vojske Srbije koje je napustilo vojsku je to uradilo na lični zahtev, zato što teško žive. Policajcima je smanjena dnevnica. Imaju dnevnicu od 150 dinara. Za 150 dinara policajac, rizikujući svoj život, čuva moju, vašu i bezbednost građana Srbije. Dobro, ali, da li je to normalno? Plate, i usled, izvinite, plate i u vojci, policiji, javnom sektoru rastu. Prvo su im smanjene, pa su im... Ali su sada na najvišem nivou u prethodnih mnogo godina i kada je demokratska stranka bila na vlasti i tako dalje. Nije tačno. Interesuje me izvinite, samo, mogu samo da završim. Penzije je sustavno pravo. I penzije niko nije smeo da uzme građanima Srbije. I zato će demokratska stranka, kada bude došla na vlast, morati da vrati građanima Srbije ovo što im je Srpska napredna stranka oduzela. Ali kada će doći na vlast? Kada, ako četiri godine po završetku ovih izbora, ako posle, zapravo, ajde da tako to formulišemo, ispravite me ako grešim, ako posle ovih izbora ode u političku prošlost? Samo malo, demokratska stranka neće otići u političku prošlost, bar se ja tako nadam, rekao sam da nisam vidovit, ali vam kažem, uprko svim tim lošim političkim pokazateljima i svem onome što loše radi Srpska napredna stranka, građani ne prilaze Savezu za Srbiju. Valjda je normalno da neko kaže, čekajte ljudi, pa nešto radimo pogrešno. Pa nije dovoljno da za 5 mjeseci od kada smo proglasili bojkot ne sprovedemo ni jednu jedinu akciju. Nije dovoljno da za 5 mjeseci zalepimo znak bojkot na ulaz u neki grad. To nije politička, ajde da kažem, vidovitost. To nije politički rad. Šta ćemo raditi na dan izbora? Šta ćemo raditi 7 dana posle izbora? Šta ćemo ako i Berlin, i Moskva, i Vašington, i Peking priznaju izbore Aleksandru Vučiću? Šta radi Savez za Srbiju? Ja znam šta rade druge političke organizacije i Savez za Srbiju. Imaju novac, ne duguju nikome ništa, nemaju odbornike, nemaju poslanike i to je to. Šta radi demokratska stranka koja će izgubiti prostorije u 102 opštine i 102 grada? Šta radi demokratska stranka koja sutradan u Grockoj neće imati odbornika da kaže ljudi upalili ste kuću novinaru? Šta radi demokratska stranka koja u Skupštini Srbije neće moći da ukazuje na to da su profesorke iz Ćuprije izgubile posao? A jeste postavili to pitanje Zoranu Lutovcu? Naravno, ja na svim organima kažem. I šta on kaže Zoran Lutovac? Ne bih sada da govorim, ja sam na organima postavio stranke, sa predsednikom se nisam video, samo sam se jednom video od kada je izabran. Šta kaže organi stranke? Kažu ne, ovo je dobar put. Put kojim vidjet ćemo na sednici glavnog odbora. Ali da li ostavljate možda mogućnost da se pronađe neki drugi model kao alternativa za nastup na izborima mimo možda demokratske stranke? Znate kako, 2016. godine iz izbore sam bio šef izbornog štaba. 3 mjeseca pred izbore, što je danas, čak ima i kraći period danas, je svaki opštinski odbor imao šefa izbornog štaba, kandidate za odbornike, centralni izborni štab je bio postavljen i radili smo na terenu.
i plan kampanje, obilazak mesta, posete, kandidate za poslanike i radili smo analizu kvota sigurnih glasova gde ćemo prikupiti potpise za učešće na izborima. Demokratska stranka je 2006. godine skupila u danu 16.000 potpisa kako bi učestvovala na izborima. Tu je radila samo Srpska napredna stranka, niko više. Ima veze, ima veze i hoću da vam kažem da je vrlo kratak period izbora i mi danas ne radimo ništa. I to je ono što me užasno nervira i to je ono što me brine i to je ono što treba i da brine građane Srbije. Znači, ja ne znam kakav je plan i ako ga ima, a siguran sam da ga ne znam ni ostali. Ali postoji li alternativa? Možda mimo Demokratske stranke, to sam vas pitao. Znate zašto vas to pitam? Za mene ne. Ne. Pitam vas to zato što, na samom sam kraju emisije, dakle imam možda još minut vremena. Kada biste birali između, ajde da kažemo, interesa građana i emotivne povezanosti sa Demokratskom strankom, šta biste izabrali? Vi ste se borili, moram i to da kažem, za interese građana, želeli ste, ali niste, na primer, glasali za Tijanin zakon. Zato što sam dobio od potpredsednika stranke informaciju da ću biti izbačen iz stranke. I krivo mi je zbog toga što nisam išao. Vi ste se povinovali toj odluci, dakle nisu vam bili bitniji interesi građana. Da li bi u ovom slučaju to bilo drugačije? Interesi Demokratske stranke su uvek bili, jesu i bit će podređeni interesima građana i to je prosto nemoguće odvojiti. Demokratska stranka je uvek interese građana stavljala na prvo mesto, da nije, ne bi Demokratska stranka opstajala 30 godina. Kažem da je Demokratska stranka sada u teškoj situaciji, ali sam siguran da ćemo se izboriti. U Demokratskoj stranci su misleći ljudi, ljudi koji misle svojom glavom, koji vide da trenutna situacija nije dobra, ali sam siguran da će se ta situacija popraviti, da nešto u Demokratskoj stranci mora da se promeni. Kako ste izašli iz parlamenta? Na koji način? Pa, neslovno. Na tweet jednog od vođa Saveza za Srbiju i stidim se te odluke zato što ja nisam Aleksandar Martinović da reagujem na tweetove i poruke Aleksandra Vučića. Čiji tweet? Nije bitno. Gospodine Milojičiću, hvala vam puno što ste bili gost televizije O2 i odvojili vreme za emisiju Fokus. Poštovani gledalci, bila je ovo emisija Fokus. Ostanite dalje uz O2 televiziju. Prijatno večer.